poštovani gledaoci, pred vama je 20. jubilarna emisija Nas je 10%. Za nama je 9 meseci druženja, skoro 10 sati programa posvećenog osobama sa invaliditetom. U sljedećih 30 minuta podsjetit ćemo vas na naše najuspešnije sportiste, paraolimpijske šampione, evropske, svetske prvake, rekordere. Svi oni ispričat će svoje životne priče, kako su postali osobe sa invaliditetom, na koji način su se suočili sa novim životom, kakve borbe su vodili sami sa sobom i sa okolinom. I ono što je najbitnije, koja je poruka šampiona svim onima koji se nalaze u sličnom stanju. 6 dana nakon mature 1990. godine, sa mojih 19 godina, sam imao nesrećan slučaj skokom u vodu u reku Mlavu. Bio mnogo lep dan, sunčan dan, znači to je prvi dan leta, 22. jun. Skakali smo sa neke vrbe sa koje inače do tada nismo skakali, nikad se tu nikad nije kupo niko. Skočim sa vrbe i u vazduh odlučim idem na glavu. I kako sam trebao da skočim na dole ili da odem pravo, ja sam se okrenuo skroz i otišao ispod vrbe. I umjesto da mi ruke budu ispred mene, tad bi polomio samo ruke, ne, ruke su bile pored mene, ja sam udario glavom u jednu stenu, pa u drugu, i nabio se u šljunak i samo ono, magla pred očima, i prošlo mi je kroz glavu, dobro je, čim sam svestan. Sad molim Boga da sam razbio glavu, zakucao sam se za dno, da pođem rukama, ruke neće, da pođem nogama, noge neće, znači to je delić sekunde, bukvalno delić sekunde nepažnje, nepromišljenosti koji promeni tog života za 360 stepeni. Dan pred odlazak u vojsku desio mi se ta saobraćajna nesreća, negde oko 4 sata ujutru, 18. ujutru, i zadobio sam dosta teške povrede. Zaspao sam, ne znam šta se u tom trenutku desilo, sam sam bio u kolima, udario u drvo, desnim farom, ispao iz kola i neki 20 metara od kola sam bio bukvalno naslonjen na jednu buređijsku radnju. I imao sam izuzetno teške povrede, povredu vratnog pršljena, desne butne kosti, glave, levog ramena, kolena. Vozio bicikl i nešto, slučajno omakao sam se, polako sam vozio, ne znam, jednostavno skočio s neke visine, dočekalo me leđa neko drveće i prelomilo mi kičmu, potpuno mi uništilo taj peti i šesti pršljen. I to je to. Čim sam došao svest, znači neki možda minut, dva kasnije, bilo mi je jasno, pošto nisam osjećao od tog momenta, nisam osjećao delove tela, bilo je jasno da je baš onako. Nije bilo bola, nije bilo ničeg, jednostavno nisam mogao da ustanem, pokušao, ne može. U aprilu mesecu 83. godine doživljavam saobraćajnu nesreću, povredio sam kičmu, sedmi, osmi leđni pršljen i ostajem paralizovan u kolicima. I taj moment je da onako dosta psihički bio uticao na mene. S obzirom da sam bio aktivan sportista, stoni tenis, fudbal, mali fudbal, kažem tako da jednostavno i onda dođete do saznanja da ćete ostati vezani doživotno u kolicima, da jednostavno ne postoji još uvijek rješenje za povrede kičme. Eto, desilo mi se to sa nepunih 10 godina da sam ostao u kolicima, doživio sam ranjavanje iz vatrenog oružja. Nesrećan slučaj, bilo dizanje krova na kući kod komšije i pucali su i tako, znači njegov zet je pucao, mi klinci smo igrali se na ulici i pogodio je mene, eto, sticajem okolnosti, mogo je bilo koga da pogodi, ali eto, mene je pogodio. I ono kako biva, prvo, jedva sam preživeo, imao sam jako veliku povredu, srce je pomjereno kroz plućanje, metar prošao, krvarenje, unutrašnje krvarenje u Zagrebu su me spasli. Niko nije obraćao pažnju toliko na kičmu. Međutim, ispostavilo se da je najviše bila povreda kičme i zahvaljujući tome sam ostao i, nažalost, u kolicima. Trenutak nepažnje i jednostavno nerazmišljanja i poklopio me teret na radnom mestu, ploče oplemenjene iverice, otprilike 15-20 tabli, ne znam ni ja koliko, to je bio teret od jedne table. I samo to saznanje postaje nesreće da se život menja, kako je izgledao?
Pa mogu da kažem da to saznanje nije odmah došlo, jer jednostavno trebalo je neko vreme da sve prođe, međutim ono što se dešavalo tada kada sam stradala, došla do bolnice, jednostavno je kao u filmovima, ali u filmovima obično bude sretan ishod, ovde je bilo drugačije, ali ono što je mene uvek bodrilo i održavalo, to je neka podrška mojih roditelja i moje okoline koji su doneli zajedno sa mnom odluku da ne smemo da pokleknemo psihički bez obzira šta me snašlo, iako tada nisam bila svesna šta je to bilo. Teško je uvijek, svaki put kad se setim je onako, neko, to je prosto prelomno. Neki kažu čak i ono živo do tad, posle dok sam bio živ, obično se kaže, ili tako. Promeni se sve, u momentu se sve promeni. Ja sam vrlo brzo, pošto sam znao mnogo i oko toga, imao sam neke drugare koji su bili invalidi i onda sam znao otprilike kako izgleda iz njihovih nekih priča. Znao sam da više neću moći da hodam i to je to. Puna aktivnost pre toga, sad jednostavno pasivnost, još ne znajući šta ću sve moći da kao osoba sa invaliditetom u kolicima, šta ću moći sam da radim. Mislio sam u tom momentu da će mnogo zavisiti od roditelja, da će biti njima na teret, tako da u tom momentu praktično vam nije bilo ni do života. Znači, to ko preživi, onda može da se bori dalje kroz život, jer tu je tek početak svih onih problema koji se dešavaju. Imam 19 godina, dodirnuo sam, okusio sam, počeo sam da uživam u svim blagodetima života, znači ono kao momak od 19 godina, sve što je lepo, video sam, probao sam, počeo sam da igram fudbal, uživo prve devojke, izlasci, društvo, sve što može da se doživi sa 19 godina i odjednom dođe do prekida filma, sve mora iz početka i sve to što sam do sada mogao, sad više ne mogu. E, to je, pa blago rečeno, smak sveta dok se to ne shvati da život ide dalje i da se mora živjeti i da se mora disati punim plućima. To je veliki šok za svaku osobu sa invaliditetom i za svaku ko se susretne sa tako nečim. Bilo je poprilično neprijatne situacije jer kao što znate deca su jako, kad su mala su jako, ne mogu kažem zla, ali nemaju uopšte osjećaja šta je dobro, šta je loše, da li nekome štete, da li nekome ne štete. I onda je to djetinjstvo bilo malo teže jer sam bio drugačiji od svih. I onda je bio taj neki uticaj i te neke grupe ljudi koji su recimo ugnjetavali oni koji su slabiji od njih, koji su drugačiji od njih, tako da sam se ja našao u toj grupi ljudi, pa je to bilo malo teže, taj period osnovne škole i ulazak u srednju školu, ta sva promjena i sve to je bilo jako teško i uklopiti se u sva društva, taj period jako bio težak, ali eto, nekako sam prebrodio sve svoje komplekse, sve svoje tegobe, tako da sam jednog dana odlučio da to prestane i jednostavno je prestao, čim sam ja prestao da se krijem, da imam komplekse za to. I tako, te situacije u koje sam ulazio, jednostavno sam našao rješenje kako da to prihvatim i da me drugi prihvate i da se to sve nekako kompenzuje i da to funkcioniše. Svako je čovjek, svako ima neke svoje mane, svoje vrline, sad da li je neko fizički drugačiji ili nije, to uopšte nije važno, bitno je kakav je on kao osoba i kao čovjek. Borba je bila stalno da se prohoda te vježbe, te stalno po banjama, po reha centrima, tako da je to bilo jako velika borba i dan danas ja se ne predajem. Kao što se nisam predao i sportom se bavim se, ali dan danas postoji ta neka nada, ajde nešto će pronaći, možda se opet ustane na noge, pa ako ništa možda se šute neka lopta i tako to. Kod mene je došlo do strašnog preobražaja da sam ja prestao da razmišljam o tome kako sam ja ne vredio više ničemu kad sam bio na utakmici Crvena zvezda Dinamo Drezden 91. 6. marta. Kad sam otišao prvi put na Marakanu i kad sam vidio veliki broj ljudi u invalidskim kolicima, vidio sam i osmeh na njihovim licima i ono borbu i ima tu raznih vrsta invaliditeta i onda je meni nešto kvrcnulo u glavu, Željko, pa ti možeš u toj situaciji u kojoj si pokušao da daš 120-150% sebe da se izboriš sa invaliditetom i da živiš normalan život, koliko je to moguće izvući iz stanja u kom jesu. Prvi put kad sam uzeo disk u ruku, ja sam
bio među prvima ovde u Srbiji. Ja da nije ovde neka konkurencija bila ta, to je bilo jako na niskim granama. Međutim, 2002. pošaljem isto tako na jedan međunarodni miting u Zrenjaninu, MAMP. Zvao se, tu su bili su Slovenci, bili Bosanci, Makedonci. Ja sam tamo bio na tom mitingu i onako solidan sam rezultat bacio, sa njima sam se onako borio i solidan rezultat bacio. I otišao sam da se istuširam u hotel u Vojvodina u Zrenjaninu i zvoni telefon, meni kaže, zovite selektor atletske reprezentacije. Ja sam mu rekao doslovce, slušaj, vidim te kako izgledaš, mislim da možeš da napraviš veliku karijeru. Ali to ne zavisi od mene ili od bilo koga, zavisi isključivo od tebe. Šta mogu ja da ti ponudim ili uopšte, bilo ko, mogu da ti ponudim znoj, krv i suze. Kako vam, ti mi bilo jasno šta čovjek priča u tom trenutku? Ja sam mu objasnio. Znoj od treninga, krv kad padneš od tog treninga, razbiješ se, plačeš što si se razbio, ustaješ, ideš dalje. Ako si spreman to sve da izdržiš, postaćeš neko o kom će se pričati. Od uvek kao mali sam voleo i luk i strelu i Robin Hooda i svu tu preciznost i tu neku vrstu uspeha u tome. Tako da, kada sam se odlučio da se bavim sportom, otišao sam u Invalidski streljački savez Srbije i ušao sam na vrata i rekao sam im ja hoću se bavim nekim sportom, kod vas. I eto, desio se takav moment da sam ja ušao u streljanu, razgovarao sa današnjim selektorom i mojim trenerom i dali su mi tu neku pušku iz koje sam počeo da pucam, stala, naučili smo sve te prve korake kako to, međutim to je krenulo izuzetno dobro i meni se to izuzetno svidjelo. Tako da od dana kada sam ušao dole u streljanu, svaki dan sam išao na trening do dan danas. I evo, osvojio si na prvenstvu Evrope u Alicante od 2013. 4 odličija. Proglašen si za sportistu godine Paralimpijskog komiteta i nekako se život verovatno promenio iz osnova. Pa jesam se promenio. Život je dobio potpuni novi smisao. Imao sam cilj koji sam postigao. I sad, naravno, ti ciljevi su se jako proširili. Sva vrata su se sad otvorila i tek sam počeo sa tim čime se bavim. Uzeo sam 4 medalje. Nije se očekivalo da ću tolike vrhunske rezultate da ostvarim. Ali godinu dana sam se spremao za to svakog dana po 4-5 sati treninga. To je baš je bila predanost velika tome. I treba veliko žrtvovanje, žrtvovati vreme i sve. Treba, jako puno truda treba da se uloži da bi se ostvarilo tako nešto. I sve su se to nekako kockice složile da sam ja uspeo da ostvarim tako nešto. Godina 2013. je baš bila uspešna. Znači, prvo sam otišao na svetski kup u Tursku, u Antaliju, pa sam tu postigao svetski rekord finala, 213 krugova, što do sad niko totli nije došao. Pa onda odlazim na svetski kup u Londonu, gde u kvalifikacijama postavljam svetski rekord 639,5, najviše što je neko došao je 637,5, znači dva kruga sam izašao. A da, ali moramo da napomenemo da ti pucaš i preko 640. Pa jeste, na domaćem takmičenju sam imao 641,5, što je bukvalno... Savršenstvo. Da, pa nekad kada puška stoji u stezi, što bi se reklo, i da neko puni i puca, teško da dijabole mogu da naprave takvu grupu. Tako da napravimo gledalcima sliku. 640 krugova, to je iz koliko pokušaja? 60 hitaca na decimale. Znači, najveći pogodak je 10,9, a najmanji 10,0, kad je 10. I neka izračunaju ljudi koliko je to precizno kada se puca 641. Dakle, to je u proseku 10... 67 većina dijabole. 10,7. Ali nije jedna u pitanju, nego je koliko... 60 puta treba pogoditi jeste, u proseku u 10. 10,5 pa naviše. Tako da, pa eto, dijabola je prečika 4,5 mm. I kada se testira od 10 dijabola, ta grupa ne smije da bude veća od 5,5 mm. Znači, to nije idealno. Znači, grupa od 10 dijabola mora da napravi malo veći prečik nego što je obim dijabole. I onda odlazim u Španiju, u Alicante, gde osvajam zlatnu medalju za 0-1 ispred olimpijskog pobednika, paralimpijskog pobednika od prošle godine, strelac iz Ukrajine. Dakle, za 0-1 osvaja se zlatno odličje u Alicante. To kada bi poređali 10 pogodaka, to bi za jednu dlaku bilo ispred
kad se kaže to 0-1. Kao aktuelni prvak Evrope sam otišao u London. Za mene se do 10 dana pred nastupanje, pred odlazak na Paralimpijadu, nije znalo hoću li ići ili neću. I u Londonu sam u prvom hicu bacio svetski rekord i ušao sam u istoriju Londona kao prvi oboreni svetski rekord na Paralimpijskim igrama Londona. Ako kažem da je to najlepši san, slagaću. Mene je to samo dodatnu energiju dolilo i kad je čitav stadion aplaudirao, kad se pojavilo na video beamu moja slika i World Records, tek onda sam vidio da sam bacio svjetski rekord. I to je neopisivo. Znači, kad pred 80.000 ljudi baciš takav rezultat, a onda od drugih 80.000 ljudi, pošto je dodjela bila uveče, a ima karte za prepodnevni i popodnevni program, drugi 80.000 ljudi sluša himnu Srbije koja peva u moju čast i kad se diže zastava na najviši jarbol, to nema cenu, to je... Ne znam, ja se sad naježim kad gledam te snimke, a sad gledam kako sam se ponašao, kao da je to nešto najnormalnije, da to tako treba, ja sam nošen nekom snagom, silom, voljom, stvarno ne mogu to da opišem, ali to prelep osjećaj, to nikad nikome ne može da oduzme, to se desi jednom ili nikad, većini nikad. Jedino u kolekciji nemam zlato sa paralimpijskih igara, ostalo sve 4 puta obarao svjetski rekord, više puta evropski prvak, svjetski prvak sam bio, vice šampion svijeta, paralimpijski vice šampion, sve, sem tog zlata. Ja se nadam da bi to zlato onako upotpunilo baš ove sve te čari, to takmičenja do sadašnji i budući, ono što kažu. Mogu bi onako lijepo da kažem doviđenja i da okačim klin, disco klin. Pa 2006. na tom svetskom prvenstvu Asen u Holandiji, tad sam osvojio bronzu, to je prva ta medalja i ona je meni najdraža nekako posle, bilo ih još nekoliko posle, ali ta mi je baš najvažnija bila. I što se tiče nacionalnog priznanja i što se tiče tih nekih, sve što ide uz nagrade, uz medalje. Koliko ste odličja ukupno u karijeri osvojili? 5 paralimpijskih? 5 svjetskih prvenstava i 15 evropskih medalja sa 11 evropskih šampiona. Dakle, 25 odličja za 25 godina. Za 25 godina. Bavljenja. Bavljenja s tenisom. Ono što meni čini zadovoljstvo, imam sva 3 odličja, znači bronzanu, srebrnu i zlatnu medalju i na evropskom prvenstvu i na svjetskom prvenstvu i na paralimpijadama. Imam u tih 25 godina, negde oko 12 godina sam, preko 12 godina sam bio među 4 na svjetskoj rang listi, a od toga preko negde 5 ili 6 godina sam bio prvi na svjetskoj rang listi. Kažem, tako da je to, mislim da je jedan od najboljih igrača u toj konkurenciji, da sam sigurno u svetu ukupno do sada što se tiče paralimpijada, odnosno invalidskog sporta, s obzirom da je invalidski sport zvanično počeo 60. godine u Rimu, kada je bila olimpijada, odnosno paralimpijada. Od mene se očekivalo da osvojim tu medalju, jednu od onih koja je osvojena tada u Pekingu. Jednostavno, do polufinala sam se borila kako sam znala i umela, i rukama i nogama, da tako kažem, da bi poklekla u finalu, jer jednostavno opustila sam se u finalu jer je medalja bila to. I ista medalja, odnosno medalja istog sjaja u Londonu, srebro kao, pretpostavljamo, samo najava tek onoga što beba može u Riju. Pa ne znam, u Londonu sam imala želju da ispunim samo obećanje dato moje ćerkici, kao što sam tamo i rekla novinarima, šta me održalo u polufinalu kada sam gubila 2-1, da se vratim u meč i da dobijem 3-2 polufinale. To je neko moje obećanje ćerkici da se neću vratiti bez medalje za nju. Tako da je London bio posvećen njoj i želji da ona jednog dana može da sa ponosom kaže to je moja mama. Većina stvari u posljednje vreme me time se vodim jer jednostavno želim da pokažem i njoj i njenoj okolini, budućoj okolini, da i njena mama mogla puno toga da postigne, iako nije
da kažem, tako na nogama, nego osoba sa invaliditetom. Tek taj prvi igranje tog stolnog tenisa i turnir, to mi tek otvorilo oči i pokazalo da jednostavno čovjek i pored te saobraćajne nesreće, pored te nesreće, pored tog hendikepa da ostajete paralizovani do kraja života u kolicima, možete shvaćate da možete da igrate, da se bavite sportom određenim, naravno, sportskim granama. I jednostavno, tad sam prebacio i ručne komande na auto da možete da vozite. Ovi stariji koji su već bili u kolicima u Banji Rusandi su mi pokazali da jednostavno možete sami da ubacite kolice, da vozite, da ne zavisite od nekog drugog, s obzirom da su vam ruke zdrave. Jednostavno vam počelo mi to okrećati i shvatiti da niste se oprostili od života, da vaš život može da se nastavi i da može kvalitetno da se nastavi. Taj sport je to pokazao i jednostavno ja sam eto uspeo, zahvaljujući Toti Joški, da to uradim. I evo sad kao selektor prenosim na mlađe i jednostavno vrlo sam srećen što sam uspeo i Borislav Perić, Ranković, Nadu Matić, Mitra Palikuću i još mnoge druge, da Ilija i Đuršinović i ja da zajedno da im pokažemo da zaista ljudi u kolicima mogu mnogo kvalitetno i čak mnogo i kvalitetnije od pojedinih ljudi, što kažem, na nogama, da žive i da uspeju u životu. Da li možeš reći za sebe da si uspeo u životu? Pa mislim da jesam ipak. Nije malo biti svjetski prvak ili evropski prvak, tako da kroz sport mislim da sam napravio izuzetno sam poboljšao svoj život, eto, da. Jer sam upoznao i dosta novih i dobrih drugara, prijatelja, pogotovo u tom seljačkom klubu Čikamata, tako da mislim da mi ovaj sport dosta znači. I ono što je najvažnije na kraju, da li si ti srećan čovjek? Pa jesam, pogotovo kada se postavi neki novi svjetski rekord ili neka nova medalja. Tako da ti ovaj sport otvara i neke druge mogućnosti u životu, znači ne samo sport, nego neko druženje, izlazci, putovanja. Sve u svemu jesam. Da li možemo da kažemo da je Jovica Brkić uspeo u životu? Ja mogu da kažem da sam uspeo u životu. A drugi šta će da kažu? Ne, i ne interesuje. Ne živim život tako da imam neki cilj koji baš hoću, nego tako da ide to prema bolje. Znači, danas odradim ovo, sutra ono. Ako ne odradim, onda gledam gdje sam pogrešio, pa nastavljam dalje i to je to. Nemam neki poseban cilj da budem, ne znam, prvak ili ne znam čovjek. Možemo li da kažemo da je Jovica Brkić srećan čovjek? Da. Koja bi to neka bila poruka svima koji se nalaze u sličnoj poziciji kao ti ili koji su bili u poziciji u kojoj si ti sad? Teško je odgovoriti na to pitanje. Treba da imaju sreće, treba imati puno volje za život. To je osnovno, ali nije dovoljno. Morat će da upoznaju neke ljude koji će ih pokrenuti, koji će im reći idi tuda, pokušaj. Treba da imaju sreće, kao svi u životu. Mnogo je toga, ne može to u jednom rečenici ili ne znam ima da se kaže. Da li je volja ključna reč u toj rečenici? Jeste, pre svega volja. Znači, mora da volja ili čak tako da ste našpanovani, što se kaže, da imate želju za životom. Ja sam mnogo toga upoznao, pre svega jer ja sam 23 godine u kolicima. Video sam mnogo ljudi koji ne da nemaju volje, nego ne znaju da se snađu. Čak i kad im kažete šta treba da urade, ne prihvataju, imaju neke izgovore. Ma teško je to, teško je dati bilo kakav savjet. Nije poenta u fizičkom izgledu, nego upravo u stanju svesti. Jer bilo koja osoba koja podigne nivo svesti iznad granice neke nenormale ili normale, prebrodit će izuzetno lako sve prepreke, sve probleme, sve komplekse, sve tegobe koje ima sa sobom ili sa bilo čim. Tako da je to je jedini put da se do uspeha u životu. Znači moraš da prebrodiš sve što si ti loše da bih mogao da savladaš sebe. Naravno, jer to je borba protiv sebe uvijek bila. Tako da je, jedino mora da se izboriš sa kompleksima i sa tim što ti fali.
ništa nije lako. Ono što ja uvek kažem, najlakše je ostati u četiri zida, ne sukobiti se sa stvarnim svetom, da tako kažem. Znači, izaći napolje, prolaziti ulicom i videti one poglede ljudi u kojima se nazire ono pitanje šta ti tu tražiš. Sada to nije toliko upečatljivo, ali na početku moje nesreće i mog korišćenja invalidskih kolica je to bilo jako, jako čest pogled i često pitanje u očima ljudi. Ali ono što sam ja dobila time, tim nekim mojim inatom i mojom željom, da im se suprotstavim, da im kažem pa ja sam živo biće koje želi da bude u stvarnom svetu, koje želi da bude viđeno, da ga vidite i to. Jednostavno, možda je ta neka borba mene očeličila i možda napravila neki bolji put za ove druge osobe koje dolaze iza nas. Ta nesreća je samo jedna nova, otvara jednu novu stranicu života i to može biti samo, da kažemo, potvrda da vas natera da još više, još bolje i da se dokažete da možete da uspete bez obzira na taj hendikep, da li je to povreda, da li je to neka bolest. Jednostavno, u životu se može uspeti samo ako ste uporni, ako ste, da kažem, dovoljno tvrdoglavi, da onoga čega se prihvatite, radite redovno, trajno, bez kalkulacija, bez odlaganja, znači ni kiša, ni sneg, ništa ne može, pogotovo u sportu, da zaustavi. Jednostavno, da ste uporni i dugogodišnjim trudom i radom na kraju se isplati, na kraju to donosi rezultat. Svakom je njegova muka najteža i svaki ima neku muku i njemu je njegova muka najteža. E sad je pitanje da li će, da li može da se izbori sa sobom, da prevaziđe tu muku i da se bori da dođe do boljeg i kvalitetnijeg života. Ja bih to poručio svima da mora se u životu, mora se malo napraviti da bi bilo lijepo. Znači, ne može da bude bez muke, nema ništa. Znači, mora malo da se uloži u životu da bi došlo do nekog boljeg i ljepšeg života.